Sedam smernica za uspeh. Svako meri uspeh na svoj način, ali da bi došli do toga, neophodno je dosta odricanja i samokontrole. Za neke, uspeh može biti sticanje bogatstva ili velika popularnost, dok za druge, on je spiritualnog karaktera i praćen željom za usavršavanjem. Međutim, postizanje uspeha mnogo je lakše sa jasnim planom i smernicama. Da biste postali uspešni u životu, neophodno je primeniti ovih sedam jasnih smernica prikupljenih po osnovu iskustva brojnih uspešnih menadžera. Šta god vaša ideja uspeha bila, koristite ove korake da dramatično povećate verovatnoću ostvarenja postavljenog cilja, bilo da je reč o sportu, poslu, fakultetu, porodici. Prva. Zaboravite prošlost koja vas ograničava. Prosto i jednostavno, prvi korak ka vašem uspehu je da zaboravite posljednje neuspehe. Budimo iskreni, svako od nas je bar jednom doživeo neki neuspeh u životu. Poenta je u sposobnosti pojedinca da taj neuspeh prihvati, nauči pouke i što pre ostavi za sebe. Osobe koje prošlost konstantno proganja su ograničene i uplašene i traže stalno način da ne ponove greške koje su napravile. Možda vaš sjajan poslovni poduhvat nije napravio očekivani profit ili niste uspjeli da izgradite sebe kao osobu. Nebitno je. Vaše greške ostaju u prošlosti. Šta god da se desilo, ne dozvolite da strah ograničava vaše planove za budućnost. Ako imate problema za prevazilaženje straha od neuspeha iz prošlosti, poslušajte ovaj članak do kraja. Druga. Formulišite vašu želju u jasan i merljiv cilj. Nakon što ste zaboravili prošlost, sljedeći korak je da se vaše ideje uspeha formulišu u jasan, dostižan cilj na osnovu koga ćete moći da vrednujete svoje rezultate. Dakle, šta vi definišete kao uspeh? Koje mehanizme koristite? Ukoliko postavite previše uopštene ciljeve, teško ćete biti zadovoljni, čak i ako postanete uspešni. Biti bogat nije cilj sam po sebi, jer novčano bogatstvo je merljiva stavka. Uspeh možete izraziti egzaktno ili kao relaciju u odnosu na referentnu tačku. Dakle, umjesto stvaranja opšteg cilja, težite stvaranju jednog ili više jasnih i definisanih ciljeva sa što tačnijim detaljima. Da biste preveli svoju ideju uspeha u ovu vrstu svesnog cilja, preporučujemo da koristite SMART sistem koji se pokazao kao veoma uspešan u praksi. Sistem koristi akronim SMART, specifičan, merljiv, dostižan, realističan i vremenski ograničen. Osim ako jasno i konkretno ne definišete šta želite da postignete, to je gotovo nemoguće da se uradi u praksi. Treća. Napišite izuzetno praktične smernice za ostvarivanje uspeha. Ako ste kreirali težak i dugoročan cilj, vrlo je moguće da će vas takva situacija demotivisati. Da biste smanjili ovaj stres, razložite veliki cilj u manje, lakše ostvarljive zadatke. Također, napravite plan šta vam je sve potrebno da te ciljeve ispunite, bilo da je u pitanju novac, vreme, alat, knjige. Četvrta. Napravite jasan raspored za ostvarenje definisanih ciljeva. Kreiranje jedinstvene to-do liste pomaže vam da ne skrenete sa kursa i ostanete fokusirani na ono što je bitno. Također, ovakve liste vam pomažu i kao sredstvo motivacije u dužem vremenskom periodu. Peta. Ostanite gladni uspeha. Svako ko je jurio uspeh će vam reći da to ne dolazi preko noći. Teško je ostati motivisan za ispunjenje cilja tokom dužeg vremenskog perioda. Morate pronaći sredstva koja vas motivišu u nastojanju da dostignete krajnji cilj. Obratite pažnju na to šta vas motiviše i koristite ga kad god izgubite dodatni motiv. Iskustva poznatih i motivacioni videomaterijal vam može biti odlična pomoć. Šesta. Oblikujte okruženje na način na koji vam najviše odgovara. Šta god da vam je krajnji cilj, stvorite okruženje koje će vam pomoći da uspete. Ako želite više novca, okružite se ljudima koji su finansijski uspešni. Sedma. Prestanite da razmišljate, krenite da delujete. Sedma smernica je daleko najvažnija od svih ovih koraka ka uspehu. Svaki početak je težak, ali prvi korak od vas može načiniti uspešnu osobu. Sve što je potrebno jeste da pokušate i date sve od sebe.
Ako ste ozbiljni u postizanju svog uspeha, potrudite se da korake 1 i 2 završite do kraja dana. Bićete zapanjeni koliko je zapravo malo potrebno da bi ostvarili svoje ciljeve. Ustanite iz fotelje i pokušajte.